je prestao da radi. Šta mu treba toliko da siđe? Pa svima polako, pošto mnogo teže silaziti nego podizati se. Snimaš? Ajde, ajde. Idemo? Idemo. Ja ću iza Pelosava. Ajmo, gledajte. Šta je sad bilo? Ajde, prođite, ajde, krenite. Only the stain of my... Na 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 Ajmo. Ej, a tvoj korbač? Tvoj moj? Aha. Mislila sam da ću da snimam dok idem svi u galopu pa da mogu da se držim. A. Ako ćemo to uraditi, da to uradim pa onda možda. Okej. Ti možda držiš korbač. Krećemo malo kasnije.